Minecraftu postoji jedan jako jezivi mit o misterioznom stvorenju koji se zove Can't Sleep. Tako da ćemo mi ljudi danas da istražimo ovaj mit, ovu creepypastu, ovu urbanu legendu u Minecraftu, igraćemo na njegovom sidu i vidjet ćemo šta će da nam se desi. I evo nas ljudi u ovom Minecraft svetu i u ovom svetu bi trebali da pronađemo tog Can't Sleep, tu creepypastu. Ne znam kako se zove to stvorenje tačno, samo znam da se creepypasta zove Can't Sleep, tako da vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da je pronađemo ili da li će ona da pronađe nas, to jest on. Znate kako izgleda, ovako izgleda, tako da ako negde njega vidite gdje ga ja ne budem video, slobodno mi pišite dole u komentarima, jer ova creepypasta je jedna od mojih omiljenih. Tako da, moramo da napravimo neku kuću, moramo krevet da napravimo i onda tokom noći kada hoćemo da spavamo, po creepypasti ne bi mogli jer bi neko stvorenje bilo tu pored nas, ali tog stvorenja nigde ne bi bilo, tako da, a to stvorenje je ovaj Can't Sleep ili kako se već zove. Tako da, vidjet ćemo da li je ova creepypasta zapravo tačna ili ne. Prvo ćemo da skupimo kamen, da napravimo kamene alate kao i uvek i onda ćemo da pokušamo da preživljavamo nekoliko dana, možda 10. Ako budete htjeli mogu i 100 dana da pokušam, ali za početak ćemo samo 10. Brzo sam sakupio kamene, napravio sve kamene alate i krenuo sam da kopam i coal. To je to dobro što ovdje ima odmah coal na početku, mogu odmah da napravim baklje. Ne znam da li se to stvorenje pojavljuje tako preko dana ili samo preko noći, ne znam da li mu svetlo smeta, nemam pojma. Kako god, vidjet ćemo ga valjda danas. Vi mi isto također pišite u komentarima da li ste ga vi vidjeli nekad u vašem svetu, u Minecraftu. To je to, imamo sve alate i ovaj coal, idemo sad da pronađemo malo hranu i znate šta moramo da pronađemo? Ovce, što pre moramo ovce da pronađemo jer moramo krevet da napravimo i baš da vidimo da li ćemo prve noći da pronađemo to stvorenje. Ovdje je magma, ne treba nam magma, ne treba nam nikakav ritual, jedini ritual koji moramo da uradimo je da spavamo, ali ne možemo bez ovaca, a ovdje nema ni jedna ovca. Također moramo da sakupimo materijal da napravimo jednu kućicu. Lele, evo ga, iron odmah ovdje, odlično. Krenuo sam da tražim ovce i da tražim još hrane i to sam radio celog prvog dana. Evo su bre ovce, konačno. E, sada možemo da napravimo krevet i to 3 ovce, taman za krevet. Odlično, ima tu još, ajde ubit ćemo i ovu. To je to, imamo za krevet, e sada jedino što nam preostaje da napravimo jednu kuću, a mi ćemo da ovog prvog dana sakupimo dovoljno materijala za celu tu jednu kuću. Nećemo veliku, da napravimo neku malu, čisto da možemo da preživimo 10 dana u njoj. Stigla je konačno i noć, ja sam odmah napravio krevet i ništa se nije desilo. Samo sam legao da spavam i apsolutno se ništa čudno nije desilo. Da, stigao je drugi dan i apsolutno ništa se nije desilo. Sve je bilo normalno. Dobro, možda ću ja ovdje čak i da napravim kuću. Ovdje je baš lepo kao neka šumica oko mene i taman može da bude tu i moja kuća. Mislim da je vreme da ovog drugog dana napravimo tu kuću. E sada, moramo da krenemo. Ja moram da imam dosta irona, tako da mogu da napravim i iron alate, ali prvo moramo pećnicu da napravimo da se sve to ispeče i naravno hrana također, tako da napravit ćemo 2 ove pećnice. Stavit ćemo ovdje, imamo dosta kovla, pola u jednu, pola u drugu, stavit ćemo ovdje iron i ovdje ćemo da stavimo meso koje imamo. I sada je vreme da krenemo da gradimo našu prvu kuću. Neće da bude toliko velika, čisto da možemo da preživimo i čisto da možemo da prizovemo tu ukletu creepypastu Can't Sleep. To je to, ispeklo se svo ovo meso, idemo na sljedeći. Koliko irona? 10 irona. Mi ćemo danas izgleda da napravimo ceo armor. Ne baš ceo, ali skoro pa sve ćemo da imamo od irona, pa ćemo sljedećeg dana verovatno da odemo u istraživanje, da tražimo još irona.
I tako dok ne pronađemo čak i dijamante, jer moramo baš puno da se opremimo, jer sam čuo da je ova creepypasta dosta jaka, da je taj Can't Sleep stvarno jak i da ne smemo da se zezamo sa njim. To je to, gotova mi je sekira, moramo da napravimo novu sekiru odmah, evo je tu iron. I vreme je da nastavimo sa gradnjom ove kuće, tako da, ajde, na brzinu da je završimo, još krov joj fali. Kao što sam rekao, neće bude velika. To je to, fali nam još samo staklo, ali to staklo ne znam gde da nađemo pesak. Morat ćemo nekog drugog dana da pronađemo pesak. Nešto mi se čini da ovdje uopšte nema peska. Ko zna gde sam, ne znam zašto sam usred šume stao da pravim kuću, ali nema veze, tako će da bude valjda još jezivije. Moram da sklonim i ovo drvo ovdje, smeta mi, jer ne mogu ništa da vidim od njega. To je to, vrata su postavljena i kuća je skoro pa gotova. Ok, izgleda, nije ništa toliko posebno, mala je, valjda ćemo moći da preživimo u njoj ovih 10 dana. Umjesto prozora sam odlučio da postavim ipak fensove. Da, bolje će ovo da bude, taman mogu lepše da vidim, a pesak ko zna gde mogu da nađem, tako da neću da se bavim sa time, jer imamo pametnija posla, ta pametnija posla je ova ukleta creepypasta koju moramo da prizovemo nekako dok spavamo. To je to, ovo služi baš kao prozor, evo ovako, nije ništa posebno, može ovako, što da ne. To je to, kuća je skroz završena, sad sve ovo moramo da unesemo unutra. Koliko vidim, polako pada mrak. Ničeg čudnog ne vidim, sve je u redu, tako da sačekat ćemo polako mrak i ajde da pokušamo da prespavamo. Ovdje baš mračno, trebaju mi baklje na sve strane. Ovdje ću da stavim, šta je ovo? Stikovi. Ne znam kako su tu stigli, ali nema veze. Dobro, stavili smo tu baklje, imamo sada svetlo u ovoj kući, stigla je noć i ljudi, vreme je da spavamo. I apsolutno smo odmah mogli da spavamo, tako da verovatno neće ništa da se desi, da. Ništa se nije desilo. Ne znam da li položaj kreveta mora da bude ovakav ili na drugu stranu, to ne znam. Ali verovatno da to nema veze sa ovom creepypastom. Jedino kad nećemo moći da spavamo je kad je on u blizini, valjda, nemam pojma. Kako god, stigao je novi dan. Vreme je da idemo da tražimo neke rude i da vidimo da li možemo da pronađemo dijamante. Samo ovdje sam vidio jednu pećinu, da ovdje ćemo da kopamo. Lele, odlična pećina. Celog trećeg i celog četvrtog dana sam ja istraživao pećine i kopao razne rude. Lele, ovo će da mi budu prvi mobovi koje ću da ubijem. Lele, koliko ih je trebao sam. Imao sam iron kod sebe, zašto nisam napravio neki mač ili armor, ja ne znam zašto to nisam uradio odmah. Nema veze, sada ćemo da preradimo neki iron pa da napravimo sve to. Jo bre, ja imam kod sebe iron, ne znam šta radim. Ajde bre, sklanjaj se od mene. O bože. Dobre, sad možemo armor da napravimo i metalni mač. To je to, imamo sad mali armor koji će da nam pomogne i vreme je da nastavimo ovo istraživanje i da tražimo brete dijamante, moramo da pronađemo dijamante pod hitno. Konačno, moj prvi dijamant je odlično. Ja, evo ih, još dijamanata, ali ovi glupavi zombi se samo stvaraju, gledajte, ubit će me. Ja, ajde, creeper, digni ih u vazduh, to je to. Sve ih je ubio. Jo, je li za mene neki nije? Evo ga, još jedan dijamant, odlično. Četvrtog dana sam se konačno vratio na površinu i video sam da je polako krenula noć i odmah sam stigao do svoje kuće i hteo sam da prespavam, ali onda se desilo nešto. To stavit ćemo ovdje iron i ovdje iron. Sada je ljudi vreme za spavanje. Ajde vidimo da li ima nečeg čudnog ovdje oko kuće. Nema ni jednog moba, mislim od čudovišta, tako da bi trebali da spavamo, jel da? Ljudi ne mogu da spavam. Ne mogu da spavam. Je li ima neko čudovište ovdje ispored mene? Nema. Nema nikog. Nema apsolutno nijedno stvorenje pored mene, pored ove moje kuće. I ja ne mogu da spavam. Zašto ne mogu da postavim, evo ga, torč ovdje. Gledajte bre vi ovo. Ne mogu da spavam zato što su čudovišta u blizini, ali nema nijednog čudovišta. Nema nijednog.
Šta? Nema nikoga. Zašto ne mogu da spavam? Je li ima neko... Nešto ispod moje kuće možda? Ili možda na vrhu moje kuće? Nema nikakva pećina ispod moje kuće pa da ne mogu da spavam od zombija. Ne postoji to. A iznad moje kuće... Nema nikog. Nema nikog ni iznad. E, ovo već postaje jako jezivo. Ovo postaje jako jezivo, ljudi. Ajde da pokušam ponovo da spavam. Moram skroz ovako ovo, ove baklje da stavim, ja nemam više koul kod sebe. Dobre, nema ni jedno čudovište, gledajte, ne stvara se ni jedan zombi, ništa. Zašto ne mogu da spavam? Evo ga, sad mogu. Sada mogu da spavam za divno čudo. Nešto se jako jezivo desilo sada. Petog dana sam napravio i dijamantski mač i dijamantski oklop, ali ne ceo. Samo chest plate i pantalone, ali to je bilo dovoljno da se zaštitim. To je to, imamo ceo armor, sada smo prejaki. I ako naiđemo na tog Kent Sleepa ili kako se već zove, boga mi, ima da nastrada. Ajde mi sad lepo da rasporedimo sve ove iteme. Ovog petog dana sam rešio malo da istražujem okolinu, da vidim da li ima neki village u blizini ili tako nešto, ali apsolutno ništa nisam pronašao, samo je šuma bila oko mene i apsolutno ništa više. Ali onda se desilo nešto čudno. Ljudi, jel sam ja od uvek imao ovaj crveni krevet? Kao da sam... Napravio beli, jel da? Nisam ja imao uopšte crvenu boju. Uopšte nemam crvenu boju da ga obojim, a potrebna je crvena boja, jel da? Ili se meni čini? Čekaj bre. Treba mi vuna, imam jednu. Ajde da pronađemo još ovaca da vidimo da li se... Ovo se ranije pravio crveni krevet. Sada je valjda beli kada ga napravimo. Da li se to promenio? Ne znam. Ajde brzo da pronađemo neke ovce, da ih ubijemo i da vidimo kakav se krevet pravi. To je to. Ajde sada da vidimo da li se pravi crveni krevet. Znam da... Ljudi, prepomislio sam da ga nema više. Mislio sam da nema više kreveta. Znači, ovo ćemo da stavimo i ovo. Da. Beli krevet. Ali ja čujem nešto. Beli krevet se... Šta? Nestao je onaj moj krevet. Da, definitivno se nešto čudno dešava s ovim krevetima. Nešto je jako jezivo ovde. Evo ga, drugi imam, drugi. Taman sam napravio drugi. Opet mi se nešto čini da čujem. Ne znam šta, ne... Idi bre, pomislio sam da se nešto dešava, ovo je krenula samo oluja da... ovo je bilo baš jezivo. Ovo je stvarno bilo jezivo. Ništa, ajde, pošto je oluja, idemo da prespavamo i vidimo se sljedećeg dana. Jel možemo uopće da prespavamo? Možemo, dobro je. U ovom krevetu možemo. Vidimo se šestog dana. Šestog dana sam primetio nešto čudno. Redstone torch. I tamo isto. I tamo. Zašto su se stvorili redstone torčevi? Gledajte vi ovo. Odakle sada oni? Odakle su se stvorili redstone torčevi? Nemam pojma, ali definitivno se nešto ovdje čudno dešava u ovom svetu. Kako god, sada je vreme da sačekamo to stvorenje. I dalje ga nismo vidjeli, i dalje ga nema nigde, tako da... Mislim da bi trebali da istražujemo. Ajde, ići ćemo samo pravo. Samo pravo idemo pa da vidimo šta se nalazi tamo. Ti torčevi su jako jezivi, ali... To mi samo govori da je to stvorenje negde ovdje blizu i da je promenio te torčeve da ne bi bila tolika svetlost oko moje kuće, verovatno. Idi bre, ovo je obična krava, pomislio sam da je on. Kušao sam čak i da pišem u chatu kako bi ga prizvao, ali to stvorenje se nigde nije pojavljivalo. Možda će da mi odgovori kada ga pitam u chatu, jer sigurno je on ovdje, u ovom svetu. Ali nigde... Ništa ne odgovara, ništa. Ne znam šta se dešava, bre. Zašto neće da mi odgovori? Jao, vreme je da pronađemo kuću. Evo je tu kuća, dobro je. Dobro je, blizu smo. Evo vidim tu svetlost.
Ali, da li možemo sada da prespavamo? Da li sada možemo da prespavamo? Još je počela oluja. Ali gledajte, znate šta je čudno, ljudi? Da se ne pojavljuje ni jedno čudovište. Ni jedno čudovište se ne pojavljuje. Ja sam na hard modu, ali sve jedno, nema ni jednog čudovišta. To je jako čudno. Eno ga bre tamo, ipak se pojavljuju. Ništa, brzo, ajde da pokušamo da spavamo. Jel možemo? Možemo. I dalje možemo da spavamo. Samo se jednom desilo ono da ne možemo da spavamo. Ništa, stigao je sedmi dan. Celog sedmog i osmog dana sam ja istraživao i konačno je bilo vreme da se vratim nazad kući. Ali ono što sam pronašao nazad je bilo previše jezivo. Pogledajte i sami. Gde sam ja? Ja ništa ne vidim, trebaju mi torčevi pod hitno. E, tamo mi je kuća, tamo vidim svetlost. Šta je to crveno? Šta se desilo u mojoj kući? Gledajte vi ovo! Ljudi, šta je ovo? Kent, šta? Tamo je neka knjiga! Neka knjiga, custom book. O, neko mi je uništio kuću, to je onaj Kent Sleep. Gledajte vi ove znakove! Gledajte vi ove znakove, Kent! Ne možeš. Kent Sleep, ne možeš da spavaš. Ne mogu da spavam, gledajte vi ovo. Neko čudovište u blizini. Ali nema nikog. Ljudi, nešto se baš jezivo dešava ovdje. Jel ima nekog na krovu? Nema nikog. Jel u blizini neko? Treba mi brzo jedan torč barem. Treba mi brzo torč. Da mogu da vidim malo bolje. Šta se dešava ovdje? Šta je bre ovo? Nema ni jedno čudovište! Ja, to je čudovište. To je creeper. Dobro. Znači, možda zbog njih ne mogu da spavam, jel da? Možda zbog ovih mobova ne mogu da spavam. Jel sad mogu? Nadam se da mogu. Ne mogu! Ne mogu i dalje. Ali nema ni jednog u blizini. Ni jedno čudovište nema u blizini. Nikoga nema. Gledajte vi šta mi je onaj napravio od kuće. Ovo je previše jezivo. Još imam i knjigu od njega. Ne znam gdje bi mogao da ga pronađem. Ne znam gdje je, šta je ovo crveno ovdje? Ovo je pauk, možda zbog ovog pauka ne mogu da spavam. Ne, i dalje ne mogu da spavam zbog čudovišta. Ne znam šta da radim, ljudi. Možda malo da se odmaknem odavde, možda da napravim drugi krevet. Možda pronađem druge ovce, ili? Ne znam šta bi mogao još da uradim. O, nešto mi zalagovao Minecraft. Ljudi, igrica mi se ukočila. Ljudi, krešovala mi se igrica. Skroz mi se krešovala igrica. Ajde da vidimo šta se desilo ovom svetu. Ponovo ćemo da uđemo u njega. Da vidimo da li, šta se to desilo pa se krešovao. Ljudi, neće više ni da mi uđe u ovaj svet. Hoće? Evo ga, učitava se polako, 100%. Šta će sada se desi, baš me zanima. Vratio sam se nazad u ovoj mojoj kući, šta? Šta se desilo? Tamo sam krenuo pa se tamo krešovala igra, pa se verovatno tamo ne smijem da idem. Ali zašto se tamo krešuje igra kad idem? Zbog njega se krešuje igra. Zbog njega. Jel to on? Gdje nestao, evo ga. O, ne, moramo da odemo odavde. Nestao je i on. I on je nestao, ljudi. Jel stvarno nestao? Evo ga! Ne, na mene, ne! O, šta se bre desilo? Gdje sam? Gledajte vi ovo koliko kreveta! On je to uradio, gledajte, stvorio je ovoliko krevet. Ja ne znam gdje da idem, ja ne znam kako da se izvučem odavde. Stvorio se dan. Odjednom se stvorio dan, ja ne znam šta da radim ovdje. Gledajte koliko kreveta. Šta se desilo ovo? Ili moram nešto sa ovom knjigom da je bacim, ne? Gledajte koliko kreveta, to je onaj Kent Sleep uradio, gledajte vi ovo. Moram nekako da se popnem brzo gore, ništa, kopaću. Kopaću samo da što pre stignem. I da vidim gdje je on nestao. Gledajte vi šta je on napravio. Gledajte koliko kreveta. Jel moguće ovo?
Gdje je moja kuća? Jel je to uništio skroz moju kuću? Ja mislim da jeste, gledajte vi ovo. Cela kuća je uništena. Cela kuća je uništena. Ja ne mogu da verujem. I sada je stigla i noć. E, sada ćemo da nadrljamo. Jel možemo mi da spavamo uopšte? Da li da pokušam? O ne, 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 ne! Ubio me! Ubio me, can't sleep! Šta se ovo desilo?